Nemate pojma ko ste. Ko si ti? 16 godina smo radili zajedno. Velike su šanse da mu se pamćenje nikada ne vrati. Šta smo radili? Ono što je država od nas tražila. Ne znaš ti ko sam ja? Znam. Ne znaš. Inače ne bi bilo. I Sonja i Miloš su ubijeni onda kad si ti ranjen. Meni su dali tu istragu. Znao sam da moram da radim brzo, jer vaša služba ne voli kad mi se drugi mešaju u posao. Ja sam bio ubica. Bio si profesionalac. Profesionalni ubica. Profesionalni vojnik. Plašim se. Čega? Sebe. To je čovjek koga si pratio pre nego što su pokušali da te ubiju. Zbunjuješ me. Drugačiji si. Čini mi se da me sad vidiš, a pre mi se činilo da me uopšte ne vidiš. Stvarno si dobro rekao si uspio dobro da stigneš. Ocenio sam te. Izgubio si ti pamet, a ne pamćenje. Znaš ti koga si ubio? Ko hoće mene da skenje? Ko hoće da nas preuzme? Ja sam ti najbolji prijatelj. Tamo nevinih nema. Sam si ušao, ja te nisam terao. Obećao sam ti istinu. Ostao je još samo četvrti čovjek. Što je tebi toliko stalo do istine? Recimo da mi je svega dosta. Recimo da je sve ovo laž. A šta ako nije?